Poranili su jutros mladi Novovarošani da po tradiciji urankom obeleže 1. maj na svojoj prelepoj planini Zlatar. Lepo vreme ih je sačekalo, a oni spremni da svojim dobrim raspoloženjem, hranom i pićem provedu ovaj lep dan. Pristigli smo oko 4:30, znači već pred svitanje, i planiramo da budemo još određenih 3-4 sata tu, znači da se lepo to obeleži kako je ovaj i dolikuje. Tu je talandara, ovdje se već sprema polako ovaj roštilj, spušta se rešetka i možemo još malo dok se stiša vatra da krenemo, kao i svake godine tradicionalno za 1. maj. Tradicionalno za 1. maj kao i svake godine ovaj izlazimo, obeležavamo to, ne toliko na veliko i na široko, ali skromno u neku ruku, iako ima studenata, iako ima đaka, okupimo se i ovaj to je to. Svake godine smo ovdje za prvomajski uranak. Tu smo sa ekipom par drugara. Koliko vas je drugara došlo? Pa nas 7-8, s tim da su tu neki u okolini, ali tu smažemo jedni drugima. Neko sprema drva, donosi, neko loži vatru, neko peče roštilj, ribu, zavisi sve. Uglavnom, svi smo tu, svi nešto radimo. Mi se tu tradicionalno okupljamo svaki 1. maj. Kao što vidite, nas je tu 7-8 i treba još par drugara da dođe. Planiramo da ostanemo tu do predmrak, tamo oko 7-8. Spremamo i ribu i ćevape, neko mrsi, neko posti, tako da ima svega, ima i alkohola i soka, tako da, šta da vam kažem, to je to. Iz turističke organizacije Nova Varoš naveli su da trenutno u ovoj opštini borave većinom domaći turisti koji žele miran odmor u netaknutoj prirodi kakav i jeste Zlatar, a u ponudi su im pešačke i trim staze kao i veliki broj vidikovaca i tri jezera.